Iako bi ljubitelji zabave želeli da se sa žonglerima i njihovim kolegama sretnu u cirkuskom šatoru, mi smo Uroša upoznali na jednom od najlepših trgova u Srbiji. Došli smo u njegovu rodnu Požegu, gde smo započeli priču o tome kako je ušao u svet žongliranja. Sve se desilo za vreme studiranja u Kikindi. Upoznao sam, tu smo imali neki omladinski klub gde su se dešavale raznorazne aktivnosti, debate, između ostalog jedna od radionica je bila i radionica žongliranja, gde je jedan momak Boris Blać je nama pokazivao kako se žonglira i onda smo pravili neke koreografije, kasnije smo napravili performans sa pozorištem u Kikindi, Čovjek peva posle rata, i imali smo tu neku malu lokalnu turnejicu po Vojvodini. Najprije je žonglirao sa vatrom, a onda je počeo da uči i druge discipline. Na svu sreću nije imao ozbiljnih opekotina, kako kaže, vežbajući sa vatrom. Naučio sam stvarno osnove same tih disciplina, to su trampolina, baskul, to je klackalica na kojoj skače dvoje ljudi, i leteći trapez, i tako, mislim, to su stvarno osnove koje sam uspio da naučio za tih godinu dana, jer ranije stvarno nisam imao kontakta sa tim. Bitan je kontinuitet, a mislim, to vežbanje stvarno nikad nije dovoljno, to beskonačnost. Stvarno nikad nije dosta, mora da se vežba koliko god, kad god, gde god, nikad dovoljno. Prekretnica za Uroša bio je odlazak u Francusku i boravak u njihovoj školi cirkuskih veština. U toj zemlji ima oko 250 obrazovnih ustanova u kojima se izučava ova oblast. U nekim gradovima i u sklopu školstva i to je stvarno tamo na jako, jako visokom nivou. Mislim da je trenutno na najvišem nivou u svetu. Što se toga tiče, Francuska da je po tome naj. U okviru Erasmus Plus programa volontirao je u cirkuskoj školi u Francuskoj. Kako su njemu prepoznali talenat, ponudili su mu da završi nastavu cirkuske pedagogije. Već odavno pokušavamo sa organizacijom koja se zove Cirkusfera da pokušamo da napravimo neku cirkusku školu kod nas. Potrebno nam je dosta materijala i dosta ulaganja u neku opremu vezano za sigurnost. Ideja jeste da se napravi cirkuska škola i u našoj zemlji. Dok to ne bude urađeno, Uroš i njegove kolege organizovali su brojne radionice. One su pogodne za razvoj gibkosti, osjećaje za prostor, koordinacije, balansa, ali i razvoj snage čitavog tela. Pa ima zainteresovanih i stalno pitaju kada, šta, gde će da se desi. I kada smo imali prostor u zgradi Bigza, zaista je to bilo posjećeno. Svaka pojedinačna radionica je imala od 10 do 20 ljudi. Uroša i njegove kolege iz Cirkusfere, publika je mogla da vidi u predstavi Demagog u Bitev teatru, kao i u predstavi Odnos u okviru projekta Cirko Balkan.